E, volimo jednu novotariju automobilima. Još se vidi kao da su pravili za nas ovaj nosač za telefone. Malo trljam u životu po telefonu, pa sad treba da bude i direktno ispred nosa kada vozimo. Sve u cilju očuvanja bezbednosti saobraćaja. Miroslav, sad sam ti provalio ovu kameru, uvek tako staviš da mi stomak dođe u prvi plan. Znam ja, hoćeš da me ne pogleda ni jedna devojka, neki dečko, to je tvoj plan, okej, dobro. Dobro. Ali pre nego što krenemo na test, da ja isključim ove brisače, ne čujem ni svoje misli od njih. E pa, dragi gledalci, dobrodošli u novi test Rally Guma. Evo nas modelu koji ste vi tražili. Kažete, da, jeftini auto, da, jeftini auto, da, jeftini auto. I evo on ga, jeftini auto. Ovo kažem, jedan od najjeftinijih na tržištu. Znam da im danas ove neočetka, ovaj kombi. Šta, znači šta? Danas u saobraćaju najopasnija kategorija vozača su beli kombi. Nije slučajno, zato što voze najbolji automobil na svetu, to je onaj službeni, jel, stari fazon. Svratimo nazad. I evo vam ga najjeftiniji automobil, jedan među jeftinijima danas na tržištu, Dacia Sandero Stepway 90 TCE ili TC90, kako mu je zvanična oznaka. Sad moram malo da upalim ove brisače, ništa ne vidim. Pa sad, ako me ne budete dobro čuli, šta da vam radim? Najkraće rečeno, ovu treću generaciju Dacia Sandero Stepway smo već imali na testu, ali onu sa jačim, odnosno kombinovanim motorom koji se pokreće na benzin i tečni naftni gas. E, sada smo odlučili da uzmemo njegovu najjednostavniju verziju na test, a to je ovaj 1 litarski benzinac sa 90 konjskih snaga i 160 Nm obrtnog momenta. Ono što sam zaboravio da kažem, a verovatno već pretpostavljate, a to je da ispod haube takođe trocilindarski Renault benzinski agregat. O Dacia Sandero smo u prethodnim recenzijama već puno toga rekli, nema tu šta mnogo za dodati. Prednji dnevni LED farovi prave zaista jedan interesantan svetlosni potpis kojim se ovaj automobil prepoznaje na daleko. A kao što vidite, neću ja baš na daleko ni videti, s obzirom da počinje ozbiljno da se magli. Pa ću malo da primenim ovaj stari vozački trik, da otvorim prozore, da vidim. Valjda će malo da popusti ova izmaglica koja se stvorila zbog, ajde da kažemo, ne toliko loše klimatizacije, koliko je zbog ove kiše koja je sad u trenutku dok snimamo ovu recenziju. Zapravo, ovaj automobil je možda prava mera za sve one koji se dvoume da li za 10 do 12.000 eura kupiti novi automobil ili se opredeliti za polovnjak. S obzirom da sam ja uvek na stanovištu novo je novo, pokušat ću da vam objasnim i zašto je to ovog puta bolje ne kupiti polovan auto. Najpre, rekao sam već, ovaj modern dizajn podiže brand Dacia na jedan drugi nivo. Sandero Stepway je dugačak 4 metra i 9 cm. Međuosovinsko rastojanje mu je 2,6 metara, dakle pravi jedan pripadnik B klase automobila. Enterijer, njemu smo takođe dosta govorili. Ništa se tu nije promenilo i dalje ostaje da mi je ovaj modni detalj u obliku ovog nekog rastera izuzetno dopadljiv, ali isto tako mi jako smeta dok vozim, zato što mi nekako odvlači pažnju, prosto bode oči vozača. Zanimljivi su ovi izvodi ventilacijalnih otvora, takođe klimatizacija smešna tu gde treba. Naravno, ona je manuelna, ali svakako treba pohvaliti to što se jednostavno s njom rukovodi. Primećujemo ovde i USB priključak, konačno onaj staromodni u koji možemo i mi, evo, old timeri da se utaknemo. Setite se one priče pre nekoliko testova. Instrumentalizacija je klasična, dakle u Dacia Sandero Stepway sve je na svom mestu, da možemo kažemo da je jedan zaista automobilski klasik koji koketira sa SUV kategorijom. A zašto sa SUV? Pa sama karoserija je tog oblika, a i udaljenje od tla 20 cm, čime dobija i zaista impozantne SUV karakteristike, odnosno terenske karakteristike, ukoliko ga naravno opravimo sa pravim gumama koje su adekvatne terenu. Ova komfort verzija Dacia Sandero Stepway poseduje i board monitor,
sve tu na njemu, lepo smešteno, tako da zaista mislim da ovaj telefonski priključak je jedan višak koji prilično ometa tokom vožnje. Kao vozač sedim vrlo udobno, dobro sam se namestio, nemam nikakvih smetnji da sasvim dobro i komfortno rukovodim automobilom. Isto važi i za suvozačku poziciju. Nazad, nema baš toliko komfora koliko bi mogli očekivati od automobila ove kategorije. Međutim, za decu i malo sitnije osobe sasvim ima dovoljno mesta. Prethodne generacije Dače nisu se mogle pohvaliti kako dizajnom, tako ni nekim detaljima interijera u koje možemo da uključimo i zvučnu izolaciju. Nova Dačija Sandero Stepe je ovaj problem prilično dobro rešila, u skladu s onim kako je te probleme Renault rešio sa modelima Clio i Megane. Ovaj Dačija Sandero je poprimio nešto od te škole Renaulta, prilično je utišan, posebno od strane podvozja, tako da se u njemu sada mnogo prijatnije vozi i na duže staze. Takođe posjedujemo i prtljažnik od 328 litara zapremnine, čime bi Dačiju Sandero Stepe mogli nazvati osim korisnim automobilom i pravim porodičnim automobilom. Lepo se vozi po gradu, pre svega moram pohvaliti preglednost sa vozačke pozicije, sedi malo povišeno, velika su ova stakla, nema mnogo mrtvih uglova i zaista vozač može prilično dobro da kontroliše situaciju za sebe, pa do te mere čak da možda i ne treba ni kamera za parkiranje, ona koja inače stoji na zadnjim petim vratima. Na otvorenom putu je situacija nešto malo drugačija. Relativno slab agregat od 90, odnosno 92 konjske snage, kako u tabelama piše, prilično limitira onu, da kažem, dinamiku vožnje. Zapravo, Dačija Sandero Stepe na otvorenom putu traži poseban način vožnje. Dosta toga zavisi od umeća i želje vozača da se bavi ovim automobilom. Dakle, mora mnogo da se radi na ručici šestostepenog manualnog menjača, koja je odlično ukomponovana, ali traži aktivnost vozača. Dakle, ako želimo budemo malo brži, malo agresivniji, moramo iz motora i samog automobila da izvlačimo poslednje atome snage. Upravljač je prilično precizan, možda je malo lakši od onog što bih voleo i, kao i kod većine automobila iz ove klase, ne prenosi gotovo nikakav utisak na vozača od onog što se dešava na putu. Dakle, nema ništa od onog uživanja u nekoj sportskoj agresivnoj vožnji. U Dači Sandero Stepe tu smo da se dobro, udobno i relativno bezbedno prevezemo s jedne tačke na drugu tačku. A kada su performanse u pitanju, fabrika tvrdi sledeće: do stotke ubrzava za 12 sekundi, maksimalna brzina je 172 km na čas. S obzirom na predloge novih zakona o bezbednosti saobraćaja u Nemačkoj, koji predviđa da će i tamo biti ograničena brzina na 130 km na čas na autoputevima i čak na 30 km na čas u gradu, realno gledajući, ljudi moji, ne znam ni šta nam treba jači i brži automobil od ovoga. Iako u fabrici tvrde da ovaj benzinski agregat troši značajno manje od onog koji posjeduje pogoni na tečni naftni gas, naš test je pokazao nešto malo drugačije rezultate. U gradu smo prosečno trošili između 7 i 8 litara goriva na 100 pređenih kilometara. Na otvorenom putu je ta potrošnja nešto manja, oko 6-6,5 litara, da bi se prosečna potrošnja zadržala, bar na našem testu, na 7,5 litara potrošenog benzina na 100 pređenih kilometara. S obzirom na performanse i ograničenu dinamiku vožnje, ova potrošnja je nešto iznad očekivanja. Isto tako, ako pogledamo naš novčanik, vratno ćemo shvatiti da možda ovo vreme korone, post-korone i novog dolazećeg talasa korone i verovatno neke krize u svetskoj ekonomiji, ne treba ni taj novac trošiti tek tako suludo, što znači da je Dačija Sandero Stepe zapravo automobil koji se potpuno uklopio, bar kako se meni čini, u dolazeće vreme. Sa osnovnom cenom od 10.990 evra koliko košta na našem tržištu sa baznim agregatom, uključujući ovaj koji košta 12.990 evra sa vrlo solidnim paketom opreme, Dačija Sandero je stvarno jedan dobar izbor za one kojima treba pouzdan, komforan, porodični automobil i koji nisu spremni previše da se odrekne zbog toga.